Pomoć Boga još jednom svima. Neka blagosloven ovaj post koji smo već prevalili dobro. Još ovo malo, ali kako se približava, tako je sve napetije, tako budite oprezni. Nema opuštanja. Iskušenje vreba na svakom ćošku, kao i noćas. Niko me nije obavestio i organski me nervira ta promjena vremena. Intuitivno, nešto dubinski me to iritira. I pošto ne koristim telefon da me budi, koristim ovaj budilnik, električni do duše. Nisam ustao pa dole, kuca mi ne vratio, rekao šta je čoveče, 4 vidim ono, nije oče 5, kaže. A to promenilo se, merenje vremena, ne vreme, ovo vremenski uslovi. Naš srpski jezik je malo siromašan. I za vremenske uslove i za vreme mi kažemo vreme. Dok recimo u engleskom to potom dve različite reči. Vreme, vremenski, weather. A ovo je time. I u grčkom isto tako. Pa da izmislimo nešto mi sad za ovo. I pa nešto se noćas mislim, rekao, kome je to palo na pamet, kad je to urađeno i zašto? Što je nekom palo na pamet da menja vreme? Bog lepo smislio kad sviće, kad se smrkava, kad je podne, kad je popodne. I ajde ja da pitam ovu pametnu enciklopediju, šta on ima da kaže. A osjećamo onako u kostima da to mora su Englezi nešto petljali to. I jesu. Peti sad, ko je sad to ludilo? Prvi koji je ozbiljno predložio ovu ideju bio je George Hudson. Insektolog. Sa Novog Zelanda, Englez naravno. 1895. godine. On je želeo više dnevnog svetla posle posla kako bi sakupljio insekta. Vrlo bitna stvar, da ima duže vreme. Ali to je simpatično. Šta je u stvari? Onda je bio Benjamin Franklin, 784. godine u Parizu, to predložio, više kao šalu da štede sveće. Ali prvi koji je to zaista uveo, Nemačka zajedno sa Austro-Ugarskom. 30. aprila 1916. godine tokom Prvog svjetskog rata. Glavni motiv bio je ušteda uglja i energije potrebne za veštačko osvetljenje kako bi se resursi preusmerili na ratnu industriju. Kako bi što više Rusa i Srba bilo pobijeno. Malo duži dan im je trebao. Ono što će kasnije ujutro da svane, to nema veze, nego da je što duže. I naravno, odmah posle njih Velika Britanija i Amerika. Kod nas u bivšoj Jugoslaviji, staroj kraljevskoj, nije im padalo na pamet to. Nego uvedeno tek 27. marta 1983. Pamtim ja to vreme, imao sam 23 godine. Šta je sad ovo, čovječe? Ko su bilo suđeo menja vreme? Šta je ovo? Da budemo kompatibilni sa Evropom. A što ne bi Evropa bila kompatibilna sa nama? Što su oni pametniji, bolji, da kažemo, ta zapadna Evropa od istočne Evrope? Mislim da uopšte nisu pametni. Možda su malo promoćurniji, inteligentniji, lukaviji, praktičniji, ali pametniji, duhovniji, mudriji, to sigurno nisu. Znači, to je samo ovaj zapadni svet koji zapravo hoće da što kasnije legne, da divlja noću, pa da mu kasnije svane sunce. Znaš ono kad svane sunce pa kad krenu ptice da pevaju, ne možeš da spavaš više. A oni bi da što duže noću ostanu. Noć je za njih tamno vreme kad se svoje strasti ispunjavaju. A normalan svet prati kako sunce kaže, kako Bog kaže, i pogotovo letnje vreme, kad ima poslova,
kad se radi, a zimi u redu, a kad krenu njive, kad krenu usevi, kad krenu radovi, kad krene radost, kad se ide na pijacu, sjeća moja baba, to zna u 5 ujutru ide na Kalniću pijacu, čovječe. A moja majka govorila, ja spavam, ja sam bio po tom evropskom, pa dođem kući u 3, razumiješ, pa spavam ko jazavac. I onda majka ustaje ujutro, kaže, ustajte lenji, Bog sreću deli. Ko rano rani, 2 sreće grabe, ili 3, ili 5. Dok recimo drugi svet cela Azija, Rusija je isto tako to ukinula, ne zanima ih uopšte. Cela Afrika, njima to nikad nije palo na pamet da radi. Kina, Japan, vredni ljudi. I sada je anketa, ja se baš obradovao, kaže, anketa u Europskoj uniji pokazuje da se narod se buni, neće više da se menja vreme. Da, ali hoće stalno letnje vreme da bude. Da imaju što više vremena posle posla, jadni, kasno dolaze s posla, ceo dan dirimče. Za nešto bedno nekih evrića, nekih dolarića. Pa onda jadni, eto malo još da imaju, pošto, da, ali ne ide se normalno na posao. 7-8 ujutro, nego u 9, u 10. Sad se firme po Beogradu i radnje otvaraju 11, jer je divljao noću. Mora se otrezni čovjek. Kako će na posao? Znači, potpuno, ja sam tačno znao, potpuno đevolska stvar je u pitanju. To menjanje vremena. Apsolutno đevolska stvar. Znači, Bog je lepo rekao, kada se smrkava, kada sviće, da mi to pratimo. Nema ništa lepše kad se rano legne i kad se rano ustane. I da se ustane i ranije pre nego što možete da otvorite na kantonu. Puć. A i ako ustaneš, i ako nije ni svanulo, idealno, pre posla, pre izlaska bilo gde, molitveno pravilo, čovječe. Pa sve to ima svoj smisao. Mi bismo sada Boga nekako da ga uvatimo nekim čakljama, pa da ga malo zaustavljamo. Pa nam toliko smeta to kad svane ujutru. Pogotovo meni, jadnom i bednom. Kad sam postao mladić, pa sam bio slobodan. Pa sam otišao u Ameriku. Veliki svet. Mala Juga. Mali Beograd, dosadan. Idem ja u New York. Pa šta ćemo, kućemo nego u noćne klubove, naravno. Pa tamo traćili mladost, vreme, život, zdravlje. Pa sad imaš noćne klubove koji uglavnom rade u 3 ujutru, 4. Ali još te radi znaš, pa ti se ne ide. Pa ideš u druge klubove koji su takozvani after hours. To su klubovi koji imaju zatvoreno, znači zatamnjeno je, pa divljaš do 9. Ono čini se da je mrak. Pa ima after hours, koji idu do podne. Znači, posle vremeno i posle vremeno. Samo da bi što više i što duže bili u tami te noći i da bi se malo oporavili od nenormalnog tempa radnoga dana, jer ne radiš ti da zaradiš za svoju kuću, za svoju ženu, za svoju decu, za svoj auto, nego ti radiš za šefa, ti radiš za predsjednika korporacije, ti radiš za predsjednika države, kojima treba nenormalno mnogo para. Nenormalno mnogo para im treba. Da bi nenormalno mnogo oružja pravili i nenormalno mnogo država i kontinenata i naroda spržavali.
I nije dovoljno onda da radiš normalno 8 sati. U neko, da kažemo, koliko neki proplamsaji pameti su bili jedno vreme, normalni ljudi kojih naravno svuda ima, po Evropi, po Skandinaviji i tako dalje, koji su rekli, daj bre, pušti to. Dobro, odavno smo prošli sa 6-dnevnog radnog vremena, 5-dnevno. Kaže, daj da smanjimo na 3 dana da radimo, imamo svega, bre, ljudi, tehnologija toliko. Ne. Pa sad produžuju, nije im dosta sa 65 godina, nego hoće do 70 ljudi da rade, da mu iscrpi zadnju kap krvi, da bi mogao da proliva još nove krvi. Naravno, to nije prošlo. Znači, on mučenik mora da radi, on je zaradio najnormalnije, svega ima, sad su tehnika toliko otišla, znači on može da radi za 5-6 sati dnevno, može zaradi i tekako za kuću, za porodicu, da ima da se prošeta, da jede, da ode na letovanje. Ne, on mora još ne znam koliko. I zato mučenik, on pledira, on diže ruku, kaže, ajde malo to ako može kasnije, malo duži dan, da koliko toliko budem sa ženom kući, čovječe, pomazim dete, izađem sa kerom, se prošetam. Ne mogu budem ceo dan u mašini. Ne. Moraš da budeš u mašini. Na kraju krajeva, sam si je tražio. Si teo tvoju vašu demokratiju, jesi? Si glasao za sva ta ludila, jesi? Pa šta da ti radi? Ovi u Aziji pametni ljudi. Ne zanima ih to uopšte. Africi. Rusi su isto došli k sebi. Iako oni su eto tako, imaju taj kompleks niže vrednosti pred Evropom, pa su u 19. 18. 19. veku govorili francuski na dvorovima. Kao to ruski nije bilo bez veze. Maman, on se obraća svojoj majici, maman. Ali dolaze oni k sebi kad su vidjeli šta im ta Evropa smišlja i priprema. Tako da, da bi mogli više da uče, to kaže isto piše, kaže, hoće mladi da uče, da se obrazuju. Dobro, sve to u redu. Treba. Ali to je sve na mišiće, to je sve uz pomoć raznoraznih amfetamina i raznoraznih, ne znam ni ja, kakvih lekova. Sad imaš na zapadu, više niko ne ide na studije, ne te uči bez nekog apersa, bez neke dizalice, ono što kažu klinci, bez nekog leka koji ga razbuđuje. Jer svi su u ninijama, svi su u depresiji. On uopšte ne vidi smisao zapravo svog obrazovanja, svoje diplome. Ali tako mora, znaš, sad to sve. I onda on uopšte nema želju da uči čovjek. I onda on spava mu se. Ja znam isto kad mi se nešto ne misle spava. I onda oni piju lekove koji ih razbuđuju da bi mogli da uče. I nešto nabifla jadan. Ali to je svako usko. Više nema klasičnog obrazovanja. A danas slavimo svetu čudesno, prepodobnu Mariju Egipćanku. Ona bila klinka koji sve naše ove klinke danas. Ajde, neću kažem sve, ali veliki broj. Rodila se u nekom seocu tamo negde u Egiptu i sa 12 godina, kad kreće ono već, kod Jevreja to je prva zrelost. Kod dečaka je to bar micvah, a kod devojčica zaboravio sam isto neki jevrejski, znači ta prva zrelost sa 12 godina. Kako? Bat micvah, je li tako? I krenulo njoj ono i ona pa za Aleksandriju. A on Aleksandriju i tada bilo isto gradurina, svega. I šta će ona mučenica, kako to već ide, izgubila nevinost, kao što piše u Žitiju, i krenula u haos, nezasiti. Ali tako je bila Božja volja da je Gospod ne dade da uđe u crkvu. Ipak je ona, znate, u to vreme su čak i bludnici išli u crkvu. Znaš, danas, ko bi danas ide u crkvu? Mislim da govorimo o nekom establishmentu. I ona kao bludnica, mada kaže, nije bila prava prostitutka. Ne, kaže, nije naplaćivala. Samo je bila ostrašćena. Kaže, meni je to trebalo radi strasti. Inače sam živala, kaže, vrlo siromašno. Prela kudelju. Ali ipak ona krenula u crkvu, čače. U Jerusalim. Ode ona brodom. Šta je bilo na brodu? Kaže, oče Zosima, da ti ne pričam. To ona priča tom starcu koji je sreo posle u Zajordanskoj pustinji.
I hoće ona da uđe u crkvu, ne može čovječe. Proba još jednom, a ona nema ništa. Svi ulaze, ona ne može. Ona se pokunji, stane sa strane. Šta je, kaže ovo čovjek? Da nije to zbog ženske slabosti? Pa malo predahnula, ono narod kulja. Vozdviženje časnog krsta u Jerusalimu, veliki praznik. Narod. Hajde opet ona krene. Ma opet ne može čovječe. I vidi ona, nije to ženske slabosti. I tu, baš tu, na ulazu Presveta Bogorodica, isto kao kod nas u Dečanima, s desne strane freska, na ulazu u brod crkve. I njoj Presveta Bogorodica otvori i ona shvati da zbog svoje nečistote ne može ona da uđe. Ne zbog ženske slabosti. Nije ona bila uopšte slaba, bila mlada, jaka. I ona tu dođe do preumljenja, dođe do pokajanja, shvati o čemu se radi, kaže Presveta Bogorodice, oprosti, dopusti da mogu da uđem, da se poklonim časnom krstu. A onda ti obećavam, sve ostavljam i odlazim da okajem svoju grešnu dušu. I tako je bilo, ona ušla, prošla, otišla iza Jordana i otišla u bestraga negde u neku pustinjetinu, gde je 30 i ne znam koliko, 7 godina ostala. I starcu Zosimi, koji je jedan bio od najvećih svetitelja u to vreme, zaželi da ode u duboku pustinju, sretne on nju tamo. I krene taj potresan razgovor, to preporučujem svima da pročitate to žitje ako niste. I šta se dešava, čoveče? Ona njemu počinje citira Sveto pismo, a rekla je da je sa 12 godina i uopšte išla u školu, znači nepismeno seljače. Ona kreće da citira Stari zavet, proroke, Novi zavet. Njega oslovi po imenu. Napominje mu šta se dešava u njegovom manastiru. Neke anomalije. Kaže, oče, kaže, reci igumanu, pa igumanu, pošto on tu nije bio iguman, igumanu po imenu, pomene igumana, kaže, vidi, kaže, se te neke stvari srede. Pretrnuo. Kaže, kako mati, kako gospođo moja, ti to znaš, čoveče, pa zar ti ne reče da si nepismen? Jeste, kaže oče Zosima, ali, kaže, Duh Sveti otvara i hrani dušu. Ona je znala sve, čoveče. Nije morala da ide na Bolonju. I kad on nju zamoli da se pomolimo, ona kaže, oče, kaže Zosima, kaže, pomoli sad za mene, kaže, debre, kaže, ja za tebe, ti za mene da se pomoliš. Ko sam ja? A mislio da je najveći podvižnik. A ona žena, čovjek. 17 godina i u pustinji trpela demonske iskušenja. 17 godina, koliko je divljala 17 godina. Šta je sve, kaže, nije spopadalo. Pa onda, kad dođe noć, ona udara sebe u grudi i moli za oproštaj. I tako 17 godina. A posle toga je ušla takav blagosloveni mir. Ništa više nije trebalo. Pijela nešto malo. Nema potrebe. Njena fiziologija, ona se hrani Duhom Svetim. Ona je mogla neke 2-3 travke. Znači, to već postaje neki nadatomski reaktor. Ona je možda crpela energiju iz okoline. Njoj nije potrebno metabolisanje, uopšte nije bilo potrebno. Ona bi još mnogo toga imala da kaže, šteta što nije Tesla nju sreo. Mnogo bi njih dvoje imali šta da porazgovaraju, a i Mileva Einstein isto tako. I ona kaže njemu, ipak, kaže, ti, oče Zosima, sveštenik si, pomoli se ti za mene. I on spusti glavu i krene da se moli. Kad šta ima da vidi, čoveče? Ne vidi više noge. On pogleda gore, a ona u vazduhu 2 metra ili koliko. Nešto u aršinima tamo piše. Ona žena lepti u vazduhu i moli se. Njega samo što nije srčka udarila, čovjek, znaš šta je to? Reke suza on proliva tu.
i tako dalje, i tako dalje. A mi ne možemo da naučimo Krebsov ciklus 3 karbonskih kiselina, na kom sam padao ne znam koliko puta, iz biohemije. I već šta sve tamo ima. Sve najpametnije što sam zadnjih 35 godina života uradio. Sve najozbiljnije. Mislim da je bilo nečega ozbiljnog i relativno uspješnog. Sve mi je na molitvi dolazilo. Čak ne razmišljam o tome. Ja kad dođe vreme, pogotovo na noćnu molitvu, ja se pogruzim i onda samo počnu informacije. Ovako ćeš, pa ćeš ovako, pa ćeš ovako. A ovo je ovo, a ovo je ono. Ja kao đače ono ispred table. Neko me uči. Pa pamtim kad je to započelo. Još sam bio mlad monah, pa smo imali ikonopisačku radionicu u Dečanima, pa smo vidjeli da postoje takozvana polirana pozlata. Vrlo specifična, kao gledalo. Mnogo lepo izgleda, kao netvarna svetlost. A mi smo ono lepili obično na komad zlato. Lepo je bilo, ali nije to to. Vidio sam ja to i na Svetoj gori. I krenuh ja kao šef radionice da se raspitujem gde bi ja mogu da naučim kako se radi ta polirana pozlata. I dogovorimo mi, išli smo na Svetu goru, neka 2 manastira, pričao sam o tome, neću pominjem imena, nije u redu. Pozvali su oni nas, ali niste li da daju tajnu. To su zanatske tajne. Jesu oni kaluđeri, jesu oni monasi, ali neće. Ja došao tamo, a oni mi pokazuju neku drugu tajnu. Vidim ja nešto škripi, neće. A oni prebogati. Najbolja ikonopisačka kelija na Svetoj gori. Trguju samo sa Amerikom i Zapadnom Evropom, više Grčka i to im uopšte nije. I neće da tajnu. A znaš, bilo mu neprijatno, kaže, kad ga otac Sava pozvao na grčkom, mu rekao, pater, jer bi mogao naš, pa kao može, kako da ne, endaksi, može. Znaš, nije glupo bilo da kaže ne može. Ali u startu znao da mi neće otkriti tajnu. Nema veze, odem ja u Ksenofont, tamo su bili malo bolji, ali nešto nisu oni tad ni bili baš, bili su iskreno, nisu najbolje znali. Išao sam kod nekih naših Vojvođana, Rusa u Pančevo, oni su bili dosta, i najviše sam naučio sam u Kovilju, nećete verovati. Tada je šef ikonopisačke radionice i pozlatar bio naš današnji vladika Isihije i tad mi oni kažu, može, dođite braćo Dečanci. Ovdje bio sam tamo 3 dana, nesebično su ono pokazali šta su znali. Ali nekako nisam ja to uspeo da naučim do kraja. Nije mi išlo. I potpuno sam bio predan tome. I tokom liturgija nisam nešto mnogo razmišljao, ali je samo dolazilo. I to dok pevam liturgiju, ovako mi kaže, ovoliko ćeš miligrama da staviš prečišćenog zečijeg tutkala. Ovoliko ćeš da staviš starog, prezrelog, umućenog, izlupanog belanca. Pa ćeš to da pređeš tankim slojem zečijeg tutkala, tanko prevučeno, pa ćeš da ostaviš toliko i toliko, pa ćeš da napraviš toliki razmak vode, destilovane i alkohola, pa ćeš ti i tako da... Ja ovako gledam, rekao, šta je bilo? Sam ja poludeo, mislim. Sve je bilo savršeno kad sam seo to da radim. Znači, u miligrama. Nište verovati. Pa su ljudi dolazili, učili. Zvali me Žiče, ja ih učio Žiči. Znači, sve dođe u... A ko se još moli danas? Njemu trebaju ritelini, njemu treba amfetamini da on uči. Ne sumnjajte. Posvetite se Gospodu, on će vam dati sve što vam je potrebno. Sve. Neće vam dati što vam je nepotrebno. Što bi on, Bog, davo tebi ono što ti je nepotrebno. I uvek ćeš imati ono što ti treba i to najbolje moguće. Umetnici, sportisti, naučnici, kuvari, domaćice. Sve na najbolje mogući način. Sve moje pesme, one mi dođu zapravo na molitvu ili tik posle molitve. Samo ide stihovi. I ako ne zapišem odmah, gotovo, otišlo. Nije tvoje prosto. Sad bi ja teo da pišem pesme do sutra, pa ne može. Mogu pravim nešto stihoklepam. Išo, mišo, a ne može dubina.
I tako ta čudesna Marija Egipćanka, imao sam to jedno predavanje, davno je to bilo, bludnica i anđeo. Svi smo mi to negde. Možda nismo bludičili telom, bludičili smo pogledom, mislima, delima, na drugi način. Udvarali se, klanjali se lažnim bogovima, prostituisali se sa lažnim filozofijama, naukama, teorijama, praksama. Ja prvi. Kako sam pretekao, pojma nema. Tako da, rano lezi, rano ustani, pomoli se. I to je takozvani biološki časovnik. Tek ko legneš tamo posle 11, 12, 1, možda spavaš 24 sata, ništa ti ne vredi. Samo neki košmari. Ustaneš mrtav umoran. Mi se ovde trudimo zaista da kratimo san. I rano ležemo. Do 8 najkasnije. Između pola 8 i 8. Znači, blagoslov je da posle 8 nema ništa. I ustajemo vrlo rano, pa se molimo, pa legnemo, pa opet ustajemo rano, pa idemo u crkvu. Znači, tu nam pabirčiš, neću sad nešto da se hvalim, da pričam koliko, ali vrlo malo sati. I sad tako dođu ljudi iz sveta, pa i mi kažemo imaš ponoćni blagoslov, pa ovo, pa ono. Oni kažu, oče, pa kako ćemo mi to, pa mi to ne možemo, pa kako ćemo. Pa rekao, probaj čoveč, probaj sestru. Posle 2-3 dana, kaže, oče, ne mogu da verujem, mi se uopšte ne spava. Ja sam pun neke energije. Pa naravno, molitva odmara neuporedivo više od fiziološkog sna. Molitva je nad san, nad odmor. Ima brzi san, spori san i budno stanje. To su 3 stanja svesti. Ima 4. stanje svesti. Blagodatna molitva. Kao što je budno stanje drugačije od sna, naravno svima je to jasno. Tako je 4. stanje svesti, blagodatne molitve, drugačije od budnog stanja. To je takva razbuđenost, da ti kad si u tom stanju, ti vidiš svoje budno stanje kao neku somnambuliju, kao neku komu, čoveče, grehovnu. Daj Bože da svi osjetite to nadbudno stanje. To se da, Bog nije cicija. Rano legnemo, rano ustanemo, molitva, posao, rad, učenje, sve začinjeno molitvom, liturgijom, Božjom blagodaću, pričešćem, bude perfektno. Jadni zapadnjaci, oni bi, ako može, nekako da, što je govorio moj drugar, kako se beše zvao, bre čoveče, ja samo zaboravim ime. Milo Mladenović iz EKV-a. Mi menjamo dan za noć. Mi menjamo noć za dan. Pa ovdje ovako, pa ovako, pa ovdje, pa ovako. I onda svi mrtvi. Žao mi je. Užas. Tragedija. Pametni, divni, mladi ljudi, talentovani. Magi. Bojan Pečar. Svi oni. Biseri od ljudi. Ozbiljni umetnici. Ja sam pored njih bio šalabajzer. Ali daj da menjamo noć za dan. Dan za noć. Jer to je in. Da menjamo mi ovaj svet za carstvo nebesko. Sad dok smo ovde. I bit će nam dobro. Hvala vam.